Čujemo. Dobro večer. Pre svega hvala svima što ste došli večeras u ime Izdavačke kuće Odiseje. Ja sam Sandra Bagusov Balović. Sa mnom će večeras o romanu iz Riftela govoriti Rado Kosić, rođen od Solana, i Teodor Pančić, novinar, kulturista, kritičar. Predpostavljam da ga svi znate. Mislim da je najbolje da počnemo tradicionalno, za početak da kažem nekoliko reći o autorki, za vas koji možda ne znate o kome se tačno radi. Maja Lunde je norveška književnica, rođena je 1975. godine u Oslu. Tamo je i studirala, najprej književnost i psihologiju, a onda se prebacila na medije i komunikacije, da bi se na kraju specijalizovala u oblasti filma. Prvi dan njene karijere jesu bili u vezi sa filmom, radila je razne stvari, radila je u muzeju filma, radila je kao direktorka nekoliko filmskih festivala, također je neko vrijeme provela i kao promotorka norveškog dokumentarnog filma. A onda se 2009. godine posvetila pisanju, ali opet nije odmakla od filma, dakle pisala je scenarije za popularne TV emisije norveške i filmove, uglavnom za decu i za mlade. A onda kaže u jednom intervjuu da je shvatila da bi mogla te svoje reči, odnosno te svoje scenarije, da pretoči u književnost, i to je zapravo i uradila. Prvi romani i prva dela koja je pisala i dalje su bile u oblasti za književnost za decu. Međutim, roman koji je proslavio u svetu je bio prvi roman za odrasle koji je napisala 2015. godine, i to je upravo roman o kojem ćemo govoriti večeras, Istorija pčela. Roman je zamišljen kao samostalna priča o svetu bez pčela. Ispovedan je kroz tri različita narativa, smeštena u različite vremenske periode. Prvi je smešten u 19. vek, prati engleskog biologa Williama, koji dolazi do ideje za revolucionarnu modernu košticu. Druga priča je savremena, smeštena je u Ameriku i govori o Georgeu, pčelaru koji ima problema da se izbori sa modernim tokovima u poljoprivredi. I treća priča je smeštena u blisku budućnost, u kraj 21. veka. Glavna junakinja je Tao, kineskinja koja, sada kada su pčele već odavno izumrle, radi kao oprašivačica cvijeća. E sad, ono što je zanimljivo jeste da kada je Maja završila sa pisanjem ovog romana, ona kaže da je shvatila da to nije bilo ni upola što je imala da kaže svetu o klimatskim promenama i o situaciji o globalnom zagrijevanju i uopšte o promenama koje nam se danas dešavaju u prirodi. I onda je odlučila da, dakle, iako je zamislila knjigu kao samostalnu, da napiše još tri priče. I ne možemo da kažemo da je to tetralogija, zato što zaista jesu tri samostalne priče, ali ona je te četiri priče nazvala klimatskim kvartetom. Druga je napisana i mi ćemo je sljedeće godine objaviti. Ona se zove Plavetnilo i bavi se problemom nestanka pijaće vode na planeti. Treća je izašla nedavno, pre mjesec-dva. Ona se bavi ugroženim životinskim vrstama. I četvrtu još nije napisala i mislim da ni ne postoji zvanična informacija o čemu će tačno biti, ali sad ja nešto mislim, sam možda čak i negdje načula da će biti o biljkama, o ugroženim biljnim vrstama. Ono što je također zanimljivo jeste da su naravno Maju, s obzirom na to da je ovo roman koji je proslavio u svetu, dakle roman je preveden na više od 10 jezika, bio je na top listi i u Americi, i u Britaniji, i u Nemačkoj, i popularnost to apsolutno ne jenjava ni dan danas. Pitali su naravno zbog čega je odlučila da baš piše o tome. Ona kaže da je odrasla u porodici u kojoj se mnogo govorilo i o klimatskim promjenama i o ekologiji uopšte. Šta više, možete da zamislite koliko, kaže da je u dnevnoj sobi im je visio poster protiv nuklearnog naoružanja. Dakle, bili su onako vrlo, vrlo angažovani i osvećeni po tom pitanju. E sad, Radoše, ja bih htjela tebe da pitam...
Ja bih htjela tebe da pitam, da, s obzirom na to da čini mi se da Skandinavija zaista jeste osvešćena po tom pitanju, a pošto ti prevodiš ne samo sa norveškog, već i dosta poznaješ skandinavsku kulturu, da nam kažeš koliko zaista oni brinu o tome i koliko su osvešćeni. Znamo da Greta dolazi do duše i Švedske, ali sve jedno sa tog podneblja. Ono što u stvari hoće da pitam jeste da li treba da se čudimo što je jedna Norvežanka baš odlučila da napiše klimatski pamflet? Pa nima što, Norvežani su pre svega ovako na jednom vrlo osnovnom nivou svake ideologije, ideje o ekologiji, očuvanju životne sredine, vrlo svesni o prirodi i priroda je vrlo prisutna u njihovom životu. Vi čak i ako živite u Oslu, vi ako sednete na metro, vi ste za pola sata u šumi, ali stvarno šumi, dakle ne topčega nego pravoj šumi. I prosto u životu svakog Norvežanina priroda igra značajnu ulogu. I veliki delovi Norveške jesu ostali netaknuti i čisti, ali to je do duše zbog toga što su nekorisni u nekom smislu masovne eksploatacije, jer to je sve ipak jedna planinska zemlja, to je sve piramid, to je teško je, jel, proći kroz nju, teško je nastaniti, teško je izgraditi, ima kakvu infrastrukturu. Hvala. Ej, hladno je, da. Ali prirodni resursi jesu, od uvek bili bogatstvo Norveške konkretno, ali i Skandinavije, i oni su toga vrlo svesni. I svesni su toga da će nafta jednog dana nestati i da će im ostati druge vrste energenata kao opcija. Tako da, prosto ekologija jeste, sad dobro očekivali bismo da i zemlje u kojoj agrikultura je izuzetno važna, ima veliku svest o ekologiji, ali Norveškoj to jeste tako. Dakle, i u Norveškoj književnosti, ma kako je, vidjet ćete prisustvo prirode na jedan specifičan način. Tako da ne treba da se čudimo nikako. Međutim, sad, sve je stvar konteksta i nekako svaki aspekt, mnogi aspekti kulture imaju neku svoju drugu stranu. U Norveškoj, na primjer, imamo to potenciranje ekologije i važnosti očuvanja životne sredine, ali ipak imamo ekonomiju koja se pretežno zasniva na eksploataciji prirodnog resursa, tačnije nafte, koji, a ta eksploatacija nije uopšte ni zelena ni čista. I takođe smo imali, ja sam ne znam da li se to promenilo, trebalo da provjerim za danas, ali nisam, ali dugo su recimo Japan i Norveška bili poslednje zemlje koje su lovile kitove i dalje, uprkos svim zabranama. Tako da ima sad tu malo i jednog i drugog, naravno neki kažu, znate kako, nafta je prosto izvor našeg bogatstva, ne možete bez nje imati ovo što imate sad. Tako da je tu sad sve uvek, ima i jednog i drugog, apropo Grete Thunberg, neki obožavaju, neki imaju više dode i to ne samo onima kojima, jel, koji bi direktno napala, i sad tu ulazi i neke levo, demokratsko-liberalne priče, gde je sad pitanje šta se tu koristi kao predizborna kampanja, šta je tu sad politika, šta je tu stvarna ekologija, tako da ima, naravno da ima toga, mislim čak i država socijalnog staranja ima svoje, jel, i dobro i loše, mada, jel, nama to sad možda loši aspekti nisu toliko važni. Tako da je složenije pitanje, ali generalno reći apsolutno da veće svetsko ekologije postoji, u Norveškoj posebno, jer vama Norveška priroda ne da da je ignorišete. To je prosto da imate u plodovima zemlje Hamsuna, koje čitao se ispamte onom scenu u kojoj on probija onu stenu u njim i prosto pokušava ta borba s tim granitom. To je, mislim, jedna od prosto norveških tema. Priroda prosto je grandiozna i dramatična i prosto i vremenske prilike, fjordovi, to je sve druga jedna priča, mnogo, ni malo pitoma priroda. Tako da u izvesnom smislu se priroda ni i ne da ignorisati tamo, a i postoji razvijenje svesti. E sad, pošto mi malo kaskamo, zamislite, za Norveškom, čini mi se da kod nas ne samo da ne postoji toliko razvijena ta svest, idemo ka tome naravno, ali mi se čini da
čitava ova priča o pčelama i problemu sa pčelama možda nije toliko dovoljno zastupljena koliko bi trebalo da bude. Letos smo slušali vesti o sličnoj situaciji koju Maja Lunde opisuje u jednom delu romana, odnosno o tom sindromu CCD, odnosno Colony Collapse Disorder. To je pojava kada pčele prosto nestanu iz košnice. Dakle, vi kao pčelar, sad mislim, ja se izvinjavam ako nešto malo pogrešim, pošto s pčelarstvom baš i nema mnogo veze, vi kao pčelar, dakle, završite, da tako kažem, sezonu, zimi ostavite pčele da miruju i u proleće dođete i otvorite košnicu i shvatite da nijedna pčela unutra nema. Što je nešto što se dešava širom sveta i naučnici još uvijek nisu sasvim sigurni šta se zapravo dešava, gde odlaze i zbog čega to rade. E sad, ono što sam ja htjela da pitam, Teofila, pre svega, jeste koliko ste vi znali o situaciji sa pčelama i možda čak i o veličini uloge koje one imaju u ekosistemu prije nego što ste pročitali ovu knjigu? Dobro večer, pa moram prvo malo da polemišem, rekla si da mi zaostajemo za Norvežanima, ne u svemu, kod nas je izlog kitova mnogo ranije prestao. Tako da u nekim stvarima smo napredili. Naravno da o problemu izumiranja pčela nisam znao ništa osim da postoji. Dakle, znao sam da na nivou prosečnog čitalca malo boljih novina i da postoji problem da pčele iz nekog razloga koji nije baš precizno utvrđen, da su pesticidi, da li ovo, da li ono, da li kombinacija više uzroka, da one generalno da postoji zabrinjavajući trend u raznim delima sveta, da ne sve čušte otprilike moje znanje, a Bog me interesovanje manje više na tome završavalo i ja mislim da, ja smatram da čovjek koji piše o knjigama, bavi se knjigama cijela, da bude iskren prema sebi i prema publici i na tom nekom recepcijskom nivou. Ja ovu knjigu verovatno nikada ne bih pročitao da me vi niste, kada mi izdavač nije zamolio da o njoj govorim. Ja se sećam da sam rekao, ljudi čekaj, mislim, pogledao sam malo, pokušao, mislim, zašto ja, kako ja veze imam? Ja sam pružio neki otpor, kakav takav, ali vi ste bili uporni pa sam na kraju pristao. Hoću da kažem, to nije nešto što mene izvorno preterano zanima, ne osjećam se tu nešto na svom terenu itd. I činilo mi se, uvijek imam malo zazor kao čitalac, potencijalni čitalac, to je nekako normalno. To svako zna ko voli knjige, imaš koliko s jedne strane postoji radoznalo, svako s druge strane postoji zazor da se nešto što kažu ne smori. Da nešto ne bude nešto što je potpuno strano i što u suštini te ne zanima, što ne znači da to nije nešto važno itd. Ali ne možemo svi sve da pratimo i sve da nas zanima. Tako da sam imao malo i neku vrstu otpora unapred prema ovoj vrsti tematike obrađene kroz beletrističko delo. Jer mi se činilo da je, da postoji mogućnost da tu bude manje literature, a više popovanja. A to je ono što mi generalno ide na živce, bez obzira na to koja je tematika u pitanju, koji je ideološki, se to nazvani i ne znam kakav već pretnak. Mislim da ćemo i o tome malo govoriti kasnije o toj utilitarnosti, jeli. Dakle, za ta početna postavka je, što se mene tiče, bila da je to tema o kojoj ne znam mnogo. Pretpostavljam da ima određenu relevantnost, ali nije nešto što mene preterano zanima. Tako da sam uronio, ako sam imao predrasuda, one su mogle biti samo negativne. Dakle, ako sam imao neka očekivanja, ona su mogla biti samo i ovo, pa neću valjda sad da čitam 380 strana o životu pčela i o tome zašto su one za Boga važne. Mogu one da budu važne za čovečanstvo i bez mene. To upravo pitam zbog toga, zato što sam baš to htjela da malo govorimo o tome. Dakle, ovo jeste beletristika i ima malo, da kažem, popovanja, ali meni se čini, kao nekome ko također, iskreno, nije mnogo znao o toj temi, da je Maja uspela zapravo da izbegne, čini mi se, čestu zamku kod uopšte ovakve vrste književnosti, a to je da napiše pamflet. Ovo nije, dakle, ekološki pamflet, a sa druge strane, knjiga je veoma, veoma informativna. Dakle, od
prve te priče, kronološki govorim, Williamove, gde je reč o tome, dakle, on je jedan biolog koji je upao u depresiju zato što smatra da je protraćio svoj talent i svoj život, ali dolazi na ideju o modernoj košnici. Sa druge strane, imate pčelara koji ima problema, on želi da radi tradicionalno, svet ide napred, on ne želi da se povinuje, da tako kažem, pravilima neke moderne i tehnologije i industrijske proizvodnje, hvala. I na kraju imate priču o tome kako će svet zaista izgledati ukoliko nešto, eto tako da kažem, ne učinimo. I osjeća se taj malo, zato kažem, ima malo popovanja. Ima, da. Ima malo popovanja, vraćat ću se na popovanje kasnije, neizbežno. Ali hoću prvo da kažem ono što mislim da je dan izi onaj kredit koji zaslužuje, zaista. Dakle, ovo je dobro napisana knjiga. Maja Lunda ima, što bi se reklo, ovakvu ruku. Knjiga se čita kao page turner, zaista potpuno, dakle, tu nema nikakvog, sa te strane, nikakvog problema. I moram reći nešto je Radoš prisutan, da je pri tome i odlično prevedena. Dakle, da je ono kako se to obično kaže, ne osjećaš da je prevod, jel? I dakle, u tom smislu stvarno nije, čak i za čoveka koji ima početni otpor, kao što sam i sam rekao da sam ga ja imao, knjiga te zaista brzo uvuče u sebe i brzo te uvuče u te tri paralelne priče, u ta tri vremenska toka, prošlost, sadašnjost, budućnost, na tri različita mesta u svetu i tako. I u tom smislu knjiga zaista zadovoljava sve žanrovske standarde, to jeste punokrvna literatura. E sad, ona istovremeno ima i taj jak, po mom privatnom ukusu prejak, ajde da kažemo edukativni ili karikaturalno da kažemo popujući moment, to je verovatno nužno za tu vrstu literature. To je verovatno nužno ako želite da postignete onaj efekat koji je autorka očigledno želela da postigne. To pretpostavljam da ne može u potpunosti da se izbegne, pa ni ona nije mogla, možda nije ni pretjerano nastojala, da to u potpunosti izbegne. Dakle, tu ima malo tog docirajućeg tona. Vidi se da je prethodna autorka pisala za decu. ali to nije nešto što do te mere bode oči da bi bilo nekakva presudna recepcijska smenja. E sad, ono što je meni je bilo, iskreno rečeno, meni je kao čitao, ja kao čitalac, naravno, pa valjda ja mislim da svaki čitalac takav, ali ja poznajem sebe, ne mogu da uđem u tuđu glavu, čitalački hedonizam podrazumeva to da zapravo želiš od knjige ne toliko da nužno mora da bude, da knjiga čita svoje misli i da misli isto što i ti, ali mora da se na neki način zabavi, da te angažuje, angažovanje može da bude i polemičko. Ja sam uživao da sve vreme polemišem, ne sa nekim konkretnim tezama Maje Lunde, koje su pretpostavljam sasvim nesporne, nego sa tim nekim generalnim tonom koji negde u background uvek postoji u toj vrsti ekološkog angažmana, ekološkog aktivizma, koji negde, možda neosvešćeno, ali kao da poručuje, kao da u njemu ima nečega što čoveka, homo sapiensa, gleda kao jednu određenu vrstu greške u prirodi, što je jedna vrsta, kako kaže jedan naš poznati desničarski mislac, autošovinizma. Ali ovaj put ne na nacionalnom nivou, nego na nivou čovečanstva. Dakle, to kada jedno ljudsko biće sedi i piše knjigu o tome kako su ljudska bića, a pogotovo, dakle, čovek je problem. Moderan čovek je veliki problem. A moderan čovek zapada, to je esencija problema. A ko to piše? Piše naravno moderan čovek zapada. Niko drugi, osim modernog čoveka zapada, ne piše o tome kako je moderni čovek zapada otprilike najstrašniji ćorsokak evolucije. Hoću da kažem, ta vrsta utopijskog angažmana koji polazi od toga da je ceo problem nastao kad su se ljudi kao odvojili od prirode, šta god to značilo,
mislim, za sve je priroda. Kompjuter je deo prirode. Nemojte mi reći da je kompjuter nešto drugo, nego deo prirode. To što ga je stvorio čovek, koji je takođe deo prirode, ne znači da on nije deo prirode, ili svemirski brod, ili ne znam ti šta. Dakle, da postoji problem u industrijskoj revoluciji, u postindustrijskim revolucijama, postoji problem u modernosti, da postoji problem u urbanosti, da postoji problem u tome što mi sad, ne znam, čas je problem što jedemo meso, čas je problem što radimo ovo, što ga radimo, u svakom slučaju uvek je problem nešto da čovek eksploatiše resurse planete na kojoj živi. Ja mislim da svako biće živo eksploatiše one resurse koji su mu dostupni. Samo što je čovek, pošto je razvio određenu vrstu da postati inteligencije, sposobniji da eksploatiše više, da eksploatiše temeljitije, da eksploatiše univerzalnije i tako dalje. Dakle, njegov jedini greh je zapravo u tome što se malo previše razvio. E, kada to postavite tako, onda zapravo na kraju vam ne bude jasno, dobro, what the fuck? Mislim, šta vi ljudi zapravo konkretno hoćete? Šta je rešenje? Jer to znači da smo se razvijali dobro, ali smo u nekom trenutku preterali, počeli previše da se razvijemo. I ako je tako, da li bi neko bio ljubazan da mi tačno pokaže koji je to trenutak? Pa da znamo gde tačno da se vratimo. Jel u 1976, u 62, u 12, u 1852, u 1776, mislim, gde je taj trenutak kada smo otišli predaleko? Ajde, baš bih volio da ću... Dakle, jer svako od nas zapravo voli da uživa u blagodetima te iste civilizacije, koje da nema mi ovde, ne bismo sve sedeli pod ovom vrstom lepog osvetljenja i ovako toploj prostoriji i sa ovakvim pićima i ja ne bih imao ovo da možete bolje da me čujete i tako da. Dakle, ko ću ja kažem, to je problem generalno ove vrste ekološkog angažmana, što često ti nije jasno, slažeš se sa svim što je kritika, ali ti nije jasno šta je zapravo kontrateza, šta se nudi kao alternativa i kako bi se to moglo ostvariti. Tako da meni je bilo, sve ovo možda i predugo sad govorim, jer hoću da kažem da sam tokom čitanja ovog romana zapravo se zabavljao malo polemišući sa autorkom, tako je meni bilo zanimljivije, neko drugi neće imati taj pristup nego neki drugačiji, ali meni je bilo zabavno da polemišem sa autorkom, što se ne bi moglo desiti u knjizi koja ti ne nudi tu vrstu polemičke municije koja te samo gnjavi, koja te samo, kako da kažem, koja te samo nabacuje neke jalove teze za koje nemaš čak ni želju da im se do neke mere suprotstaviš. Zato insistiram na tome da je knjiga pre svega dobro napisana i da su njene teze, kakve god bile, šta god neko mislio o njima pojedinačno, da ih je autorka plasirala na način koji zadovoljava dovoljno visoke beletrističke standarde. Ja sam dobro htjela, zato sam i rekla, mi imamo pregršt informacija zaista o ovoj knjizi. Slažem se da je ona uspela da to napiše, ne mogu da kažem lepo, ali baš to, da nije dosadila jednostavno. Dakle, ne mora da vas zanima poljoprivreda, ne mora da vas zanima pčelarstvo, da biste uživali u ovoj knjizi. To apsolutno stoji. Ali ono što sam ja htjela pitam, dakle, ovo je nesumnjivo angažovana književnost, to jednostavno, mislim, nije to nešto loše, jeli? Ali htjela sam da pitam, evo sad možda malo Radoša, šta ti misliš koliko ovakva književnost, dakle, koliko lepa književnost, tako kažemo, može da prenese poruku, naročito ovde, dakle, sad imamo čitaoce koji će čuti za knjigu, kao videti, ok, ovo je hit u celom svetu, daj da vidimo čemu se tu radi i zaista saznati nešto što, recimo, ne gleda televiziju, ne čita novine, nije to sad nešto ovde neobičajeno i koliko može, ajde da tako kažem, pošto je dobar izraz, mislim, vidi se u nekim trenucima zaista da je ona navikla da piše za decu i da ih na neki način vaspitava, što o ovakvoj književnosti uopšte nije loše, jer ona pisanjem ove knjige faktički pokušava da vaspitava svoje čitaoce, jer vi čitate o svetu koji je smešten vrlo blizu, dakle to je treća priča se odvija 2098. godine, što je vrlo, vrlo blizu, kada pčela više nema i sad zato što nema pčela... Neki od nas sad neće biti živi.
znači, pa dobro, ne, ali, ok, to je dakle fikcija. Međutim, ono što je interesantno, mene ova knjiga, na primjer, čim sam je zatvorila, otišla sam na Google, ja to inače radim i volim iz filmove i književnost koje me, koje me nateraju da još malo se raspitam o tome. I onda sam shvatila nešto vrlo interesantno. Dakle, shvatila sam da ne samo što postoji taj sindrom i tako dalje, već sam shvatila da u Kini danas zaista ljudi oprašuju pitke, jer pčela nema dovoljno. I sad ono što sam u stvari ja htjela da pitam sve vrijeme jeste šta misliš koliko ova ovakva književnost, ne samo na ovu temu, nego generalno angažovana književnost, može da informiše za početak, što je vrlo važno, a onda možda i da promeni malo svest i možda promeni ponašanje na kraju krajeva. Ljudi pa, eto, ajde, ne možemo da kažemo baš da reši problem, ali ne znam, da nas eto prevaspita možda da se malo drugačije ponašamo i da se osjeti. Da li može ili ne može, neki kao konačan efekat, ne znam, ali mislim da je jako važno da imamo u vidu koja vrsta foruma je književnost, koja vrsta poruke, na koji način ona saopštava to što hoće da saopšti. I generalno problem da ima ta linija popovanja i nepopovanja u stvari dolazi je povučena tamo koliko uopšteno vi idete. Jer, znate, ako bi vam neko napisao knjigu i vi pitate o čemu se radi, on kaže o smislu univerzuma, kao tako, on je verovatno nepisao se uvijek što je bez eto. Ali, prosto, već sve znate. Pa da, ali prosto ako ima nečeg, prosto neki žena ne operiše tako, mislim, ona ne, to jest može, ali ona postaje bezukusna, ona postaje veštačka kada se previše ode u neke, najzad to nije način na koji ona saopštava, ne način na koji postoji, na koji živi. Tako da mislim da je angažovana književnost dobra onoliko koliko može da tu poruku inkorporira u život svog medijuma. U slučaju romana, roman je u suštini, sad u suštini, možemo reći da je to priča o jednoj sudbini ili o jednom životu ili nekoliko života, da se prepliću, dakle imamo taj neki narativ i tok. I ako autor može da isprepliće nešto priču o ekologiji sa pričom o ličnom, onda je taj roman ostvario to što je hteo da kaže, sad naravno kako Teofil ističe, sad šta mi mislim o tome, nešto drugo, ali hoću da kažem da je roman uspeo ukoliko preko jednim ličnim putem možda i svim pomoću sebe onoga što čini književnost saopštava tu formu. A mislim da to jeste slučaj kod Maja Lunde, možda eventualno, eto treća priča, problem. Stvar oko te treće priče jeste što je ona praktično esej. To je dobro, ali do te mere, jer pazite, to je bio nekakav treći svjetski rat, to je sve u kolapsu, malte ne samo Kina preživjela, mislim, to nije, kako da kažem, nije se to desilo, dakle, to jeste sve. Tek će se desiti. Ali problem sa mnogim aspektima SF-a, kako, na primjer, Ursula Le Guin ističe, jeste što ona uzima, što SF, neki SF, uzima jedan aspekt ljudske kulture, ili načine razmišljanja i onda ga dovodi do nekog najekstremnijeg, pa je tako, nuklearni rat, ili smo nešto čele, pa je treći svjetski rat, ili ne znam, ili smo svi pitečni na kompjuter, ili prosto, dakle, uzima jedan aspekt kulture i onda ga dovodi do nekog tamo daleko. I možda zato, eto, ako te nekog možda uopštenije priče ima, ona je u toj trećoj priči se dao, iako je ona i lična, ali je tu isto malo bitno da ona ponovo otkriva sve to i sama. Dakle, ona prosto saznaje sve to što se nam saopšta u knjizi. Međutim, u druge dve priče mi apsolutno imamo paralelu odnosa protagonista, uslovno rečeno, sa pčelama i odnosa njega sa drugim članovima njegove porodice, sa njegovom porodicom, sa svetom u kojoj se nalazi. Dakle, imamo taj neki saodnos koji je ona uspela da provuče.
U stvari, u prve dve, pogotovo u prvoj, vi nemate mnogo priče o tome da su ljudi zavili, da ne znam, platiš i tako dalje. Da. Ovaj, ali u drugoj je više problem prosto jedan prelaska na jedan industrijsku proizvodnju, možda više nego ne više drugo. Sad, kako se već dotakli žanrova, ovaj, to sam htjela da kažem, ono što je zanimljivo je da svaka od ovih priča, s obzirom na to da je smeštana u različite periode, može i žanrovski drugačije da se odredi. Meni je to baš, baš bilo zanimljivo. Naprimer, prva priča Williamova je pravi onaj viktorijanski roman, mogu slobodno da kažem, možda čak i Dickensovski, ajde tako da kažemo, imate tu atmosferu Dickensovih romana, meni se baš tako činilo. Druga priča je potpuno... Cekerijevih i raznih, da, klasičnih. Meni tako nešto, taj Dickens baš ne znam ni ja. Ovaj, to opet možda zavisi, naravno. Drugo je onaj klasičan savremeni roman, možemo tako da kažemo. I treće, ja se ne bih složila sa Radićem da je u pitanju SF. Prije bih rekla da, očigledno jeste distopija, tu nema šta, ali bih prije rekla da je to spekulativna književnost, kako Margaret Atwood, na primjer, naziva neke od svojih knjiga, da uzmemo primjer Sluškinjene priče, pošto pretpostavljam da ovaj, je ona najpoznatija u tom žanru, jer to jeste nešto što nije nemoguće da se desi. Dakle, i baš sam to sad htjela, evo, na primjer, te htjela da pitam, šta mislite vi? Evo, na primjer, od ovih brojnih ljudi. Od ovih brojnih ljudi, ovdje, da pitam malo Teofila, da, dakle, rekla sam već, postoje informacije, ja sam naišla na te informacije, da ljudi u Kini zaista ručno, posebnim četkicama, vrlo pažljivo oprašuju cveće. Sada nisam baš sigurna koliko je, kakva je situacija u Kini, pošto u romanu je režim u kom Tao živi takav da malte ne možete da ostanete bez glave ukoliko polomite ranu. Zaista neobično, da. Uopšte ne prepoznaje se ovaj Kinu. Kažem, nisam sigurna koliko sad to ide baš do ekstrema. A sa druge strane znamo da, na primjer, u američkim univerzitetima uveliko, zaista uveliko rade na mini dronovima koji čak i fizički liče na pčele i koji jednostavno, kako da vam kažem, jednostavno shvataju da će možda doći do toga i ti dronovi će moći da zamene pčele i da obavljaju njihov posao. Ono što sam htjela da pitam jeste, šta mislite, zbog čega se Maja odlučila baš za ovu varijantu? Znači, zašto Kina? Interesantno je, na primjer, da to da nema nešto. To sam se i ja pitao čitajući, ali pre nego što ti konkretno govorim, moram malo da stvar ono, malo uopštim, jer smo se doticali toga i mislim da je to važno. Dakle, to jeste taj treći deo, taj označen kao Tao po imenu junakinje, naratorke, tog dela koji se dešava, dakle, u, po meni, ne baš ipak tako neposrednoj budućnosti za 80 godina, jeli kraj 21. veka. On jeste, naravno, klasična distopija i meni je bilo zabavno i to kako da nekako, što su distopije literarne? One su uvek zapravo katalog strahova. Strahova, ne samo pisca, nego i njegovih potencijalnih čitalaca. Dakle, strahova jedne određene kulture. Nije slučajno zašto je 1948. Pardon, 1984. Orwellova takva kakva je, zašto je Vrli novi svet takav kakav je, zašto je na kraju krajeva Sluškinjena priča koju si malo pre spomenula, i tako dalje, i tako dalje. Recimo, pre 10 godina pojavila su se, tako reći, istovremeno dva savremena srpska romana, nijedan neke preterane literarne težine. Jedan je prikazivao Srbiju u budućnosti kao zemlju u kojom vlada najstrašniji mogući fašistički primitivizam i tako dalje, a drugi je prikazivao Srbiju kao zemlju u kojoj vlada teror levo-liberalne političke korektnosti. A zapravo jedno i drugo je bio katalog strahova autora i publike koje se autor obraća s jedne strane toj desničarskoj publici, s druge strane ovoj malo levo hipsterskoj i tako dalje. E sad, ja sam nedavno, baš pre par nedelja, čitao jedan savremeni srpski roman, neki od vas će verujem prepoznati o kojem romanu se radi, koji se bavi nestankom muškaraca. Dakle, muškarci prestanu da se rađaju, muška deca ljudske vrste prestanu da se rađaju i nema više. To što nas ima, ima nas, polako ćemo da izumremo i aj čao.
i ajde sad da ne kažem šta je bilo do kraja, ali evo, sa muškaraca pređu smo na pčele. Pčele, to duše, to bi vjerojatno bilo veća šteta da nestanu. Ali, hoću da kažem, dakle, distopija je uvek zapravo katalog strahova. I način na koji se ona prikazuje, i način na koji se prikazuje kako unutar tog distopijskog sveta šta funkcioniše, jeste nešto što je indikator i onoga što možda autor ili autorka misli. Meni je tu bilo jako, jako signifikantno da Maja Lunde, ona direktno kaže ovako, ja mislim da ću naći taj citat, evo, samo sekundu. Evo sad ko za inače. Dakle, uglavnom suština u tome da je u tom svetu budućnosti Evropa načisto propala. Ništa od nje nema, ono, beda, glad, smrt, svi jahači apokalipse su na delu, Amerika je također načisto propala, Australija se održala do nekog trenutka pa je onda i ona kljoknula, ali Kini ne ide tako loše, sve u svemu. Mislim, jeste vole ručno da oprašuju, ali meni je to zanimljivo, znate, kada vi jedan totalitarni zapravo, jedan totalitarni režim, jedino isprojektujete kao kakvu takvu održivu budućnost. To govori, to ne znači da ja mislim da je autorka osvešćeni ili neosvešćeni ljubitelj totalitarnih režima, nego mislim da se malo dala zavesti, a to je opet česta pojava kod ljudi koji možda nekom aspektu života koji nije fokusu predaju preveliku pažnju i fokusiraju se na njega, onome što se zove, ono što postoji i u pčelinjaku, jel te, taj kolektivizam, to kako svi rade, jedan za sve i tako dalje, kako nema tih individualističkih zastranjenja, kako, ne znam, generalno životinje nisu individualisti na način na koji su to ljudi, e pa onda to pretjerano idealizovanje tog kolektiviteta zapravo može da dovede do toga da ti zapravo pomisliš da eto, Bože moj, to bi moglo tako i među ljudima, pa onda u slučaju neke ekstremne situacije lakše bi opstala društva koja su i sama ustrojena na takav način. Na što je moj odgovor kao čitalca, prvo nisam siguran da je tako, a drugo, ako i jeste, utoliko gore po sve nas. Jesam, je to bilo što si me pitao? Apsolutno. Eto, ovdje se vrde. Da, apsolutno stoji to da se ovdje insistira na tom odnosu zajednice i individue i mislim da o tome ćemo nešto malo i govoriti dodatno, zato što ovo jeste istorija pčela u neku ruku i budućnost pčela ili bez njih, ali Maja uspjeva da pčele nekoliko puta u romanu koristi kao simbole i kao metafore. I među svojim junacima i za početak, dakle, vi imate košnicu koja funkcioniše po određenom sistemu gdje je kolektiv apsolut i gdje jedinka ne postoji. U tom smislu da pčela sama po sebi kao jedinka nije važna i znate da sve one čuvaju maticu, da ukoliko neki intruder uđe u košnicu, one se žrtvuju samo da sačuvaju taj kolektiv itd. A dakle, imamo pčele sa jedne strane kao definitivno neku paradigmu kolektiva koji dobro funkcioniše. A sa druge strane imamo tri junaka koja se meni čine kao tri, slobodno mogu da kažem, outsidera zapravo. William, bukvalno, samo što se nije otrekao sveta, on pada u postelju, on je depresivan, on ne želi da izađe iz kuće. Imate Georgia koji kaska za već smo nekoliko puta rekli, za tim modernim tokovima i koji ne želi da se odrekne tradicije jednostavno i ne želi da ide dalje, tako da kažem. I onda u trećoj priči imate doslovno kao koja na neki način jeste odmetnik, zato što, da vam sad ne kažem zbog čega, da vam ne kvarim, ali maltene se okreće leđa sistemu i buni se u jednom takvom, na kraju krajeva, društvu. E sad, pošto utisak je definitivno da je najveći utisak na čitaoce ostavila ta priča Tao, čini mi se da ona možda i jeste najsnažnija onako, zbog te distopijske slike i zbog
baš tog možda i straha malo. Ali ono što je važno jeste da ovo nije samo roman o pčelama. Ovo je pre svega roman o ljudskim, naročito porodičnim odnosima. Jer ono što, čini mi se, nismo pomenuli do sada, jeste da i William i George i Tao imaju decu, i to sinoć baš, ako hoćete konkretno, i oni su, njihov odnos je suštinski važan za priču. I to jesu tri porodične priče i tri priče o odnosu roditelja i dece. I sad, pčele su, dakle, da, naravno jako važne za likove zato što svi se oni bave poslom koji ima direktne veze sa pčelama. Ali to mi se čini nije suštinska veza ljudi i pčela u ovom romanu. E sad vi ćete nam objasniti, kako, na koji način, ali da probamo nekako da ne otkrivamo previše priče. A sad srećno se. Da, pa to jeste nešto teško, ali u stvari ta paralela koju vidimo je, vidimo je jasno, ali na kraju. Tako da ona to, mislim, vidimo je u potpunosti na kraju, sa svime što ona znači. Da, ona definitivno, pa sad, mislim, teško mi je, što je ta konkretno dešavanje i konkretno radnje, konkretno odnos protagoniste i dece, ne, da, dve priče sina, ali u jednoj sinu i čerke, koja je jako važna, jer u stvari mi vidimo da je zapravo sve vreme ta zanemarivana čerka, ona naravno jeste, jako važna, srž priče. Ja sam mislila zbog onoga što sin ostaje. U izvesnom smislu, povezano je sa idejom i viđenjem pčela u kulturi kao oličenja jednog poretka, ali u suštini relativno je novo shvatanje tog superorganizma kao nekakvog košmarne slike, jer je u stvari ranije ona jednostavno bila, košnica je bila simbol harmonične zajednice. I mi znamo, imamo i po Beogradu na fasadama zgrada žene koje drže košnicu. I čak i u nekim evropskim zemljama postoje običaj da se svaki značajan događaj u porodici saopšti pčelom. To je bilo prosto da kao da su one nekakav čuvar tog poretka i u tom smislu. I što i jesu neka vrsta anticipacije njihove važnosti u održavanju prosto sredine. U izvesnom smislu i ovde su pčele na jedan nespoznat način ono što održava poredak unutar porodice. I jedan taj kao nategnut odnos sa pčelama ili bilo kakav odnos sa pčelama, koji je naravno negativan jer se gradi nekakva konflikt u romanu, ujedno predstavlja i nekakav porodični problem istovremeno. I ona tu u stvari i to tradicionalno viđenje pčela u stvari koristi i dakle, to što sam rekao, ono što je, koristi i mesto pčela u fikciji ljudskoj, da bi gradila i svoju fikciju. Tako da ovo sad nije možda malo abstraktnije nego što bi trebalo, ali zaista je teško sad pričati, ja da ne pričam o konkretnim događanjima. I ja bih samo volao isto da istaknem donekle i alegoričnost ovog trećeg dela, kao apsolutno jeste distopija, to sam pričao, to govori o meni, koliko je meni sve što u budućnosti je sad. Ali ne samo zaboraviti da je recimo glava centralnog komiteta žena u Kini. Tako da zapravo imamo jednu maticu i imamo jednu pobunjenu radilicu koja sad pokušava da spasi sopstvenu budućnost. Što ima još jedan nivo, dakle sve stoji što je Teofil rekao, ali ta treća priča zalazi u jedan fenomen CCD-a, jer je CCD mnogo bizarniji od ovoga što si rekla, jer nije samo da pčele umru, nego radilice ostave maticu i decu da umru od gladi, što ne bi trebalo da je moguće, što je kontra svakom instinktu pčela koji prate maticu u svakom pogledu. Pritom, naravno, mi projektujemo ideju društva na njih.
pčele niko ne naređuje da radi to što radi. Pčela jeste ono što čini, prosto ona je deo tog kolektiva i to je njen život i nema tu prosto neke volje ili terenja. Ali imamo sada taj moment gde se u tom trećem delu društva raspada i gde jedna radilica ne ostavlja maticu, nego odlazi do matice i nekako kao sa njoj rešava problem. Naravno sad, kako se to sad možemo prevesti na konkretne političke stvari, to je jasna stvar. Dakle, sve vreme imamo tu, i tu jedan skoro alegorijski nivo u ovim pričama. Dakle, odnos sa košnice i pčelinje društva i ljudskog društva. Mar ne želite da otkrijete previše, ali što je u redu, ali kad ti kažeš da ovo nije samo roman o pčelama, naravno to uopšte je roman o pčelama. Jer o pčelama ne moguće napisati roman, iz prostog razloga što pčele nisu individualni književni junaci i mi ne možemo, bili mi Maja Lunde ili ne znam ko da napišemo roman o pčelama, to je razume se roman o ljudima i to je razume se roman o ljudskom društvu i o njegovim kontroverzama, pčele su tu medijum i sa razume se jako dobrim razlogom i nažalost sa jako stvarnim, da kažem, stvarnostnim povodom. Ali ja pošto sam malo preostao dužan ovaj citat, umeđu vremenu sam ga našao, nekako ne mogu da to propustim. Dakle, Tao sedi i čita knjige starostavne, pa kaže ovako: udubljivala sam se u jezik, naučila da za svaku stvar ili osjećanje ne postoji samo jedna reč ili opis, već mnogo. I učila sam istoriju. O izumiranju oprašujućih insekata, o porastu nivoa mora, zagrevanju, o nesrećama sa nuklearnom energijom, o starim supersilama SAD i Evropi, koje su za samo nekoliko godina izgubile sve, koje nisu uspjele da se prilagode i sada su se nalazile u najdubljem siromaštvu sa stanovništvom redukovanim na šačicu i proizvodnjom hrane koja se svela na pšenicu i kukuruz. Ali u Kini smo se snašli. Centralni komitet, najviše telo partije, suštinska vlast naše zemlje, proveo nas je kroz kolaps, strogom rukom i nizom uredbi koje narod nije uvek razumeo, a do duše nije imao ni prilike da ih preispituje. Tako da, previše preispitivanja nije dobro, držimo se mi šta centralni komitet kaže i možda preživimo kolaps. Ali nije li najčešća tema svih distopija kako u krizi sloboda pada prvo? Pa da, ali ovo nije kriza, ovo je razrešenje krize. To je problem. Izlazak iz krize. Malo mi je to, kako da kažem, suspekt. Ali dobro. Da, dobro, možemo da kažemo da je u suštini priča, sad baš potpuno idem na drugu temu, ali i Gilead zapravo razrešenje krize. E sad. Da, ali da li mi navijamo za Gilead? Da li autorka navija za Gilead, da li mi kao čitalci i čitateljke navijamo za Gilead? Dobro, nisam baš sigurno da Maja navija za koga. Pa ja ne kažem da navija, nego kažem da malo onako, malo implicira neke stvari koje su mi malo piši. Malo mi nekako prelako otpisuje Ameriku i Evropu, a ostavlja Kinu kao to mesto na kojem je čovečanstvo nekako opstalo. Ja mislim da je jasno zašto insistiram na to i na tome da mi, zato što mi to prosto, zato što mi se čini da je uvek u svakoj, ako hoćeš, krizi, što kaže Radoš, bila ona ekološka, bila ekonomska, politička, demografska, koja god hoćeš, nekako odjednom i s leva i s desna svi udare po demokratiji, po individualizmu, po liberalizmu. Kad kažem liberalizmu, ne mislim na ovaj bauk ekonomskog neoliberalizma, nego liberalizam kao pogled na sve. Dakle, svi udare po tome i to je sad odjednom nešto kao neki luksuz kojeg se prvog treba rešiti, kao da si u nekom balonu, pa sad imaš višak stvari u balonu, pa moraš nešto da izbaciš da ne bi propao. Malo mi je ta vrsta rezonovanja, kako da kažem, nije se istorijski baš pokazala mnogo produktivnom i nije baš vodila nekim dobrim stvarima. Sveto što Maja Lunde nije ovde, jer bismo mogli lepo da je pretresemo, da vidimo kako ona, kako šta ona zapravo misli, šta je pisac teo da kaže. Šta je pisac teo da kaže. I
Imam utisak da je Williamova priča malo skrajnuta i čini mi se da, kako sam čitala i komentare i recenzije naših čitalaca po blogovima, da uvedljivo se sve vrti oko tog čuđenja o tome koliko su pčele važne i šta im se dešava. Pa bih htjela da malo popričamo više o Williamu, pošto se meni čini da ta priča nije slučajno tu i da nije tu samo zato što Maja nije znala šta bi treće. Već, Teofile, rekli ste ranije da taj problem zapadnog čoveka, jeli, mislećeg čoveka, da ga kažem, može da se tumači, ajde, kao, to jest tumači se često kao koren katastrofe. I meni se čini da Maja kroz Williamovu priču zapravo to i hoće da kaže. Možda sad previše učitavam, ali čini mi se da to jeste tako. I zato što William u jednom trenutku kada i sam proučava košnice, kaže, prosto provodi čitavaca kroz istoriju, eto opet, razvoja pčelarstva i kaže da na početku su ljudi išli za pčelama i skupljali med tamo da pčele ostavili. A onda su naravno shvatili da im je to mnogo komplikovano i da je mnogo lakše da dovedu pčele k sebi i da ih gaje kao domaće životinje, odnosno da naprave tu neku košnicu kojim će ih lakše i kontrolisati. Tu je naravno bilo mnogo problema dok se nije došlo do košnice koje se koristi dan danas. Između ostalog to što, sad opet možda ću nešto malo da lupim, izvinite, ali pošto se ne bavim pčelarstvom, ali dakle jedna od tih prvih košnica, osnovni problem je bio što se uništavalo saće. Dakle, uništavalo se ne samo hrana pčela, nego su se ubijale i pčela kada se pristupalo košnicama da se izvadio med. Pa je onda čovek smislio da je najbolje otkrivati košnicu, dakle kao da kući skinete krov, faktički, i gde će on moći onako lepo kao, da kažemo, jeli, bog da posmatra šta ove pčele rade dole. I William primećuje, kaže, da bi se sakupio med, pčelama se dakle morao oduzeti osnov života. I sad, čini mi se da je najvažnija možda stavka uopšte u njegovoj priči, ta ljudska potreba da kontroliše prirodu. Dakle, ono o čemu smo govorili, da se izuzme ipak iz prirode i da je veže na lanac i da je prilagodi sebi i svojim potrebama. Pa to tako zvuči rečeno jezikom romantične ekologije. Ali zapravo se radi o nečemu mnogo banalnim. Prvo, normalno je da se čovjek ponaša kao Bog jer je sam Bog čovjekova tvorevina. Dakle, čovjek je stvorio i Boga. Mislim, pa on, normalno da se kako će da se ponaša, nego se ponaša kao Bog, jer je sam Bog zapravo ima nešto od ljudske psihologije, jer je čovjek njegov tvorac. A to da se čovjek izuzeo iz prirode, ja to uopšte ne razumem. Mislim, to zvuči onako kao jedna efektna kritika, ali mi nije jasno tačno čega i šta to zapravo znači. Ne vidim kako smo se mi izuzeli iz prirode, kad smo mi apsolutno bića koja su u svemu ovisna o planeti Zemlji i naravno širem njenom svemirskom okruženju. Mi smo samo ljudi, mi smo samo bića koja, kao što sam već rekao, na jedan za nas pogodniji, efikasniji način eksploatišu resurse i druga ljudska bića, naravno. Evo sad, senka Marksova nam je upravo prošla ovuda. I druga živa bića, što ne znači da neka druga živa bića to isto i gore ne bi radila, da su razvila tu vrstu kognitivne sposobnosti i da su razvila tu vrstu civilizacije koja bi im to omogućila. Pošto nisu, nego smo to, sticajem okolnosti, shit happens, uradili mi, ljudi, onda mi to radili. Dakle, mislim da malo se preteruje u toj, kako da kažem, to kad se čovjek izdvaja iz prirode, mislim da je to nemoguće. Čovjek je deo prirode i onda kada uništava prirodu oko sebe. Dakle, on ne može da bude ništa drugo. Nezamisliva je situacija u kojoj bi čovjek, pa sutra će i veštačka inteligencija, takozvana, da bude deo prirode. Mislim, pa čega će da bude deo nego prirode? Stvarnosti. Da li postoji stvarnost? Reality. Da li postoji stvarnost koja nije inkorporirana u ono što nazivamo prirodu? Kako uopšte je moguće odeliti prirodu i stvarnost pa reći da postoji nešto što je deo jednog, a da nije istovremeno i deo drugog? Dakle,
Mislim da bi tu, ali sad odlazimo malo dalje od ovog romana, jeli, ali mislim da bi tu, trebalo ipak biti oprezniji. Maja Lunde tu naravno ima taj svoj stav koji dosledno sprovodi i brani kroz roman i to je sasvim red. Da ovde, apropo te priče, treba ipak nešto znati o pčelarstvu. Jer ona jeste oblik eksploatacije prirodnih resursa, međutim ona ipak čini nekakav neobičan među prostor. Jer je u stvari izgradnja košnice upravo išla ka tome da se pčela što manje povede. Ta želja jeste bila vođena efikasnim vađenjem meda, ali je činjenica da su te prve košnice zaista uništavale celo društvo, dok ove kasnije nisu. Mi sad kažemo, to je isto malo olaka metafora da čovjek diže krov i gleda u njih sa visine kao Bog, ali on možda to tako osjeća, ali je stvar u tome što sa pčelama vi zapravo morate njima da u istom smislu simulirate njihovo okruženje. I Karlo Knausgård je isto u jednoj svojoj priči govorio upravo o pčelarstvu kao nekakvom međuprostoru. Jer on kaže, pčelarev problem je što pčelama ne može da da ništa što one same ne mogu da uzmu. I kada imate takvu situaciju, vi imate sasvim drugačiji pristup tim životinjama. One jesu stavljene u jedan drugačiji kontekst, ali one same toga nisu svesne. I one žive onako kako žive. I prosto ne možete biti brutalni prema pčelama, a da vam one ostanu žive i da nastavite ih čute baš u nekom onako industrijsko-eksploatatorskom smislu. I zato dolazimo do, opet se mojim da se vrati na CCD, zato što se tu dešava nešto jako čudno i jako neprijedno u smislu toga, unutar samog pčelinjeg društva. Ali hoću da kažem da je njegova priča u izvestnom smislu priča o približavanju prirode. Unutar tog ljudskog delovanja i ipak korištenja svojih prirodnih resursa, ali eto na način koji je zapravo nežniji put u prirodu nego što je bio ranije. Tako da u tom smislu on predstavlja neki napredak i on kroz to približavanje prirodi ujedno prilazi i svoj porodici. I on, shvatajući kako pčele funkcionišu i omogućavajući im jedan prostor, shvata kako njegova porodica funkcionišu i omogućava im prostor. Problem je, znate, saodnošenje prema psima i mačkama sasvim je drugačije od saodnošenja prema pčelama ili pticama ili ribama. Jer prosto drugačiji način komunikacije, pčele drugačije percipiraju svet, njihov svet je od pokreta, od vibracija, od mirisa, pre nego od bilo čega drugog. I kada pčelar izvadi onaj okvir, one nisu uvek, ne dotiče to njih uvek toliko. Prosto hoću da kažem da je pčelarstvo jedan oblik istovremenog eksploatisanja prirode, ali i pristupanja i oblik eksploatacije koji podrazumeva razumevanje određeno prema prirodi i njegovi unutrašnji funkcionisanja. Tako da recimo Knausgård čak jako pozitivno gleda na pčelarstvo kao nešto što kaže pogledajte pčelara u njegovom neobičnom delu koji izvodi taj čudan ples stranih pokreta, za čoveka stranih pokreta, čini mi se nekad kad ga gledam da je on tu u svom najponiznijem i najlepšem zdanju. To je sad njegov izvor. Ali hoću da kažem da dakle, ta priča o razvitku pčelarstva je ipak malo drugačija od priče o razvitku ma koje druge eksploatacije životinja. Jer i podrazumeva nužno u sebi jedno razumevanje onoga čemu se pristupa. Dakle, to vidimo recimo u Đorđovoj priči, njegov odnos sa pčelama, čini mi se baš takav, i njegov odnos prema malo krupnijim zverkama, jeli, u tom poslu. Naprimjer, pošto dakle, zbog nedostatka pčela, pčelari u drugoj priči su, pa da kažem, primorani da sele svoje košnice kako bi pčele oprašivale polja gde jednostavno nema dovoljno pčela. Đorđino tako nešto na početku ne pristaje, zato što između ostalog smatra da to loše utiče na pčele i da im to smeta, jednostavno da im to škodi. Tako da, mislim, shvatam taj odnos, to se zaista vidi kod Đorđa. Misliš da tako ne bi rezonovali recimo i stočari
Misliš da oni nemaju isto neku vrstu odnosa prema svojoj stoci? Zašto bi to bilo rezervisano samo za pčelare i za pčele? Misliš da stočari mrze i prezeru svoju stoku? Dakle, oni isto se ponašaju prema tim živim bićima, s jedne strane, što bismo rekli, eksploatišu i na kraju krajeva znamo kako će ta stoka završiti, ali do trenutka njihovog završetka i oni isto tako gledaju da njihov život bude što je moguće bolji, što je moguće udobniji, da stanuju što je moguće boljim štalama, da budu što bolje hranjene i tako dalje. Među seljacima se zna da one ko se neodgovorno ili sadistički odnosi prema životinjama, da je to loš seljak, da je to neko ko prosto radi potpuno pogrešne stvari. Do tog trenutka, dok ne završi. To ćemo, ako neke druge knjige Maje Lunde ćemo da se vraćamo na ta krupnija živa bića, dobro. Ja imam još jedno pitanje za Radoša, nešto što smo preskočili, a čini mi se da je važno, to je stil Maje Lunde. Teobile, vi ste pomenuli da je knjiga page turner, to apsolutno čini mi se da nisam čula do sada da je nekome bila dosadna, stvarno. To ćemo onda reći da knjiga nije dosadna, jel? Ja. To je realno veliki uspeh kad napišeš knjigu o dosadnoj temi, a da nije dosadna. Upravo to. Ali ono što je meni bilo zanimljivo jeste da ja sam čula različite utiske. S jedne strane da je super stil, da je toliko lepo napisano, da se super lako čita, a sa druge strane, evo, da ga citiram, knjiga je super zanimljiva, ali stil baš i nije nešto. Moj utisak je da je stil u stvari vrlo zanimljiv. To jeste jednostavan stil pisanja, tu nema... Da, ekonomičan vrlo i tu nema, dakle nije nakićen, nema tu preterano viška nekog teksta koji vam ne treba. Nije ni na koji način specifičan u tom smislu da vi sad otvorite ovako jedan deo knjige i pročitate i kažete aha, da, ovo je Maja Lunde, kao recimo što možete sa Saramagom. To apsolutno ne. Ali mi je vrlo zanimljivo da takvim stilom, da kažem, neprepoznatljivim stilom, jednostavnim stilom, ekonomičnim stilom, ona sve vreme stvara neverovatnu atmosferu. Roman je izuzetno atmosferičan. Prilično je i mračan, mogu slobodno da kažem. Mislim, s obzirom na to kakva je tema, to sad pretpostavljam da vas i ne čudi. Ali jako, jako atmosferičan. Ja sam nekoliko puta već rekla i stvarno ne mogu da nađem bolji izraz da objasnim. Ja imam utisak kao da to čak nije napetost, kao da je se kroz neku maglu dok čitate roman koji može pokolno nožem da se seče, nevjerovatno, jako, jako gusto napisana knjiga, prosto ne znam kako da objasnim. Meni je čak palo pamet kada sam danas rekla da me podsjeća na Dickensa malo ovaj prvi deo, čitam ovo priča me u stvari podsjeća na Dickensovu Božićevu priču i na ona tri duha prošlosti, sadašnjosti i budućnosti. Da zaista nekad imam utisak da nas tako eto vodi, da kažemo, eto kroz tu priču i da nam pokazuje jednostavno da ti lanci, jeli, koje sada nosimo, u stvari smo ih sami iskovali, kao što to obično i bilo. E sad pitanje je naravno za Radoša, pošto je jedino ti sam možeš da nam kažeš, jeste čije je to zasluga prvenstveno, pošto ne znamo, jer ono što Teobil kaže, zaista nema se taj utisak da je to neka prevedena književnost. I da li je i da li je original, ima te odlike, dakle taj jednostavan stil koji tako drži čvrsto čitalca i koliko je u stvari bilo teško, ako jeste tako i da li je bilo teško uopšte tako nešto izvesti na srpsko. Jeste, to nije, zahvaljujem, ali to je neka zasluga. Jeste takav i original, nije bio preveliki izazov u tom smislu, jer je upravo to proizlazi iz nečega između forme, a ne nužno forme same. Tako da u suštini je trebalo manje više slediti tu njenu ekonomičnost i jednostavnost, ostaviti je što više detalja i nadati se da će sve o čemu si ti govorila zapravo moći da se vidi u tome. Tako da, ima takav stil, apsolutno, ali jeste u istom smislu njen prvenac za odrasle žene, za odrasle, tako da možda, sad vidjet ćemo u drugima, možda je kasnije malo, kako da kažem, se raspisao, recimo, tako da u
Da, i kada je atmosferičnost u pitanju, meni je tu najupričatljiviji zapravo onaj deo te treće priče, kineske priče, koji se dešava u gotovo ispražnjenom Pekingu. Meni je Peking generalno, dakle, sve što se dešava u Pekingu, Peking je, dakle, u toj budućnosti, što isto je jedna simpatična, dakle, ovaj, a veliki gradovi moraju da budu kažnjeni, eto, kao što je, zli beli čovjek mora bude kažnjen, tako i veliki gradovi mora budu kažnjeni, pa je Peking gotovo devastiran, ispražnjen, skoro svi su što proterani, što sami otišli, tako, tamo žive samo neki ljudi senke, neki luzeri i tako dalje, jedan mali deo gde živi ta neka elita, jeli. Način na koji se naša glavna junakinja, nećemo sad otkrivati zašto se ona obrala u Pekingu, u svakom slučaju u pitanju je jedna velika potreba, i način na koji ona luta tim sablasnim gradom, tim sablasnim, tom jednom ruinom nekadašnjeg metropolisa, ona se seća kad jednom kao dete bila u Pekingu dok je Peking bio, jeli, nešto drugo. E, to je ono gde je zapravo taj roman, gde atmosferičnost tog romana po meni negde doživjela vrhunac. Pošto mislim da ono što je njeli, vjerojatno je bilo i očekivano za kraj, to je koja je vama od ove tri priče bila onako najupečatljivija u smislu, pa ajde da kažem najzanimljivija, možda tako ne. Ja lično mislim da je Džalađova mi bila zanimljiva zato što se radi o ovom vremenu. Mislim da je i najbolje napisana, zato što mislim da je joj je najteža. Mislim, govori o svom vremenu, mislim da je možda uspelija sa te neke stilsko-narativne strane. Mislim da je, eto, baš zato što nije zalazila ni o početke eksploatacije prirode, nije o katastrofalne posledice eksploatacije prirode, ona je tu nekako i najličnija i prosto iznađu se što o njoj nismo rekli ništa večeras, ali jeste, eto, ona mi je možda bila. Ove dve su bile za lepo zanimljivije za prevod, zato što je podrazumevalo i neko istraživanje i prosto sadržite neke informacije dodatne, ali možda mi je ipak najdraža. Ta mi se čini da je tu u stvari najuspeliji spoj ekološke poruke i narativnu dobu. Objektivno Radoš je u pravu, naravno ta Džordžova priča je najbolje napisana i najsolidnija i najbolje se drži u raznim smislima reči, ali meni nema pomoći, meni je ta kineska priča ipak najintrigantnija na mnoge načine i tu uvek, to je tamo. Dakle, tamo. Sa tamo ste najviše prepoznanjem i raspravljali. Da. Dobro, ja mislim da smo više manje rekli sve što smo mogli da vam kažemo, a da ne pokvarimo jednostavno, da ne spojimo jednostavno, jeli? Kada se pojavljamo od zemaljskih onda? E sad, naravno, hoću da vas pitam da li možda neko od vas ima neko pitanje. Ja bih imala komentar. Aha, pazite. Možda i ne. Htela bih, ako dozvolite, da dam jedan kratak komentar, premda nisam čitala knjigu, vezano za ručno oprašivanje cvetova. Ja recimo ne znam kakva je tačna situacija u Kini, ali znam da ručno oprašivanje postoji u Japanu. I sklona sam tome da verujem da su oni to preuzeli iz Japana, a evo, znači, koji je sistem, koji je način razmišljanja iza toga. Naprimjer, jabuke u prefekturi Aomori se gaje da budu visine negde otprilike koliko je čovek visok, da može ručno da se opraši. Svako drvo ima određeni broj plodova, kako bi oni postigli najbolji, to jest najveći oblik, najbolji ukus, i najlepši izgled. Znači, sve je podređeno o tome da se dobije najbolji plod. I zato se vrši ručno oprašivanje. Znači, to je jedna, kako bismo rekli, malo i drugačiji vid poljoprivredne proizvodnje. Kod nas bi ljudi, ne znam šta, obavili, ne znam, frskanje i tako dalje. Ali tamo se bukvalno zna koliko će jedno stablo da donese ploda. Sad ja ne znam
verovatno imaju etikete, imaju u određenim fazama i papirne kese koje stavljaju na jabuke, da bi ih zaštitili, da bi ih zaštitili, znači obmotaju ih. Verovatno, znači svako drvo ima, da, ima određeni broj tih. I to je dakle malo drugačiji pristup u tome šta je ta jabuka koja se proizvodi, koja može da se proda. Znači, sve i zaista je ta jabuka neuporediva sa bilo čim drugde. I to je bio komentar, ako dozvolite. I ako može jedno pitanje za prevodioca, i sad unapred se izvinjavam ako malo sitničavo zvuči, ali kad kažete da su pčele umrle, da li pritom koristite personifikaciju ili to koristite kao glagol koji ide uz pčele? Pošto mi u srpskom inače imamo glagol uginuti. Znači, obično se kaže su pčele ugigle. Pa, neka vrsta, izumrle su kao vrsta. A ne, pričali ste o tome da su umrle... A mislite, trenutno, već ne da ste, mislim, ne kao... Učinilo, mislim da ste rekli. Moguće da jesam, ali prosto nisam smišljen o tome. Ne, mislim, da li se taj glagol koristi? Ispričali ste detalj da je matica... Kada se kolonija odnosi, da je umro od gladi. Da, osobili su deca da umro od gladi. Da, to je bio taj glagol. Pa moguće da je vezu za decu, pa... Deca su od umro od gladi, a ovo nije... Znači, više kao personifikacije. Pa, recimo, da, sve to. Recimo. Ako insistiramo da imamo različite glagole za smrt dva organizma, ok. Još neko možda nešto? Da, bez brige, stvarno ne običavam da se javljam na predstavljanjima knjiga, ne daj Bože, promocijama knjiga, ali mi je palo na pamet govoreći, odnosno sledstveno o vašem govoru o trećem delu knjige koji me je poprilično ubedio u to da knjigu za početak prelistam, ta jedna onako ekopolitička činjenica koja se tiče smeštanje radnje u Kinu i svih tih političko-ideoloških implikacija cele te priče. Naime, jedna od, pod znacima navoda, genijalnih poljoprivrednih reformi Mao Tse-tunga je zapravo podrazumevala borbu protiv, između ostalog, vrabaca. I kad vidite, to su neverovatni propagandni posteri. U jednom trenutku je taj čovjek koji je bio, mislim, bibliotekar, u svakom slučaju neuk za pitanja prirodnih nauka, kao što mu je palo na pamet da, ne znam, naloži inženjerima da sipaju vodu u naftu pa ispituju neke saodnose, mogućnosti eksproprijacije nafte, tralala, tralala. Tako mu je u jednom trenutku i bilo palo na pamet da seljani u Kini treba da uništavaju vrapce koje on posmatra kao pošast po ekosistem i oni su bivali bogato nagrađeni često za, ne znam, 50 ubijenih vrabaca iz praćke toliko, za 100 toliko i 5 godina nakon genocida nad vrapcima, evo još jedna glava, još jedne mogućnosti da se pretvara smrt kroz jezik, znači kroz genocida, nakon genocida na trapcima dešava se apsolutni ekološki kolaps, znači nema ko da vodi računa o drugim insektima koji zaista uništavaju useve, ovo ono. Tako da mi je sve to potaklo na razmišljanje o prirodi totalitarizma koji je u Tse-tungovom slučaju i koji imamo u istoriji kao činjenicu, polazio iz jednih ili neukih ili jako bizarnih i loših namera. Sa druge strane, kada pominjete nepovredivost drveta, kažnjivost povrede svake biljke, životinje, ovoga i onoga, koja se takođe izmetnula u totalitarizam, sve me je to potaklo da razmišljam o tome kako totalitarizam zapravo kao politički sistem zapravo često, što je najbizarnije od svega, ima jako plemenite namere. I to je osnovna možda logičko duplo dno i propadanje. Niko neće drugog čoveka ubediti u to da treba da pripada, da podržava neku totalitarnu ideologiju zato što je ona destruktivna, ograničavajuća, ovo ono. Samo se po pravilu potura ta neka
korisna priča u korist koje zapravo politički sistemi imaju mnogo više ovaj, podrške nego što bi trebalo. Tako da bi cela ta priča o trećem delu romana možda i najintrigantnija, zato što je totalitarizam tu predstavljen kroz neke plemenite namere koje su zapravo po pravilu sve samo ne to. Tako da je to više komentar nego pitanje koje postavljam. Hvala. Da ne bude da nismo pomenuli druga mala. Bilo bi šteta. Možda još neko? Izvoli. Evo, pitanje je za Teofila najviše. Ako sam ja dobro razumeo, vi ste nekako sa nekom negativno predstavili to što Maja Lunde percipira će samo kinezi, to je žuta, to je žuti. Da li je rešen da ćemo preživeti, a nije možda to u stvari da ona htjela da nas dodatno zaplaši, da se stavljaš da zapravo čoveka koji će biti prvesti čitala, da će to biti onda kao, ne samo što smo, kao, mora neko da preživi, a to su još i oni. To je da niko ne preživa. Pa jeste čitali knjigu? To pozdrav. Pa može i tako da se čita, ali način na koji je Maja Lunde to predstavila, mene nije ostavio baš dojam da je to bila njena namera, ali da se razumemo, ja bih izbegao svaku implikaciju ove vrste žuta, rasa, ne znam ti šta, nema tu nikakve priče o rasama, ne znam čemu, dakle, ja sam govorio o jednom konkretnom političkom ili ako ćete političko-ekonomskom sistemu koji je prosto u Kini, kao jednoj ogromnoj državi, je li nešto što može da bude i jedna vrsta globalne metafore, može da bude u nekoj maloj i neuticajnoj državi. Tu je pitanje rase potpuno relevantno, jer ima Kina, nema Japana, nema Tajlanda, nema svih tih drugih, recimo, daleko istočnih država u ovoj priči. Malo pre gospođa spomenula Japan za jabuke, jel? Znate kako kaže, ima jedna stara japanska izreka koja kaže ne verujte starim kineskim izrekama. Tako da ne bih ulazio u tu vrstu rivaliteta. Vi ste rekli do pola deset treba da se razilazimo, sad je 2 minuta do pola deset. Da, imam još 2 minuta, samo da kažem da bukvalno na prvoj stranici knjige zapravo i nudi odgovor, da kažem kako je baš samo Kina preživjela. I sad samo ću pročitati to, kaže u mom distriktu tradicija oprašivanja je duža od 100 godina, što smo rekli da jeste istina da se to izdešao. Kaže, pčele su ovde nestale već 80. godina prošlog veka, davno pre kolapsa, pesticidi su ih pobili. Nekoliko godina kasnije, kada se pesticidi više nisu koristili, pčele su se vratile, ali je ručno oprašivanje već počelo. Postizao se bolji rezultat, iako je to zahtevalo neverovatno mnogo ljudi, mnogo ruku. A onda, kada se desio kolaps, moj distrikt je imao prednost. Isplatilo nam se što smo najviše zagađivali. Bili smo vodeća zemlja u zagađivanju, pa smo zato postali vodeća zemlja u ručnom oprašivanju. Paradoks nas je spasao. A ima se mnogo ruku, tako da... I bit će ih do 2090. Da. Ok, ako je to, ako nema niko, možda ako neko želi još nešto da pita, ako ne, Hvala. Nema. Ja bih možda još jednom da vam se zahvalim u ime Izdavačke kuće Odiseje što ste došli ovdje večeras. Nadam se da vam je bilo zanimljivo i da ste uživali i da smo vas koji niste pročitali knjigu, da smo zainteresovali da je pročitate, a vas koji jeste da nismo razočarani. Naravno, možete, ako želite da kupite knjigu, možete da kupite ovdje, trenutno po promotivnoj ceni, jel? 5-1. I ništa, tim bih onda završila, dakle hvala vam još jednom, bili ste divna publika stvarno, pa se vidimo uskoro.